Šta smo mi? Mace! Nalazimo na reci zvanoj Dunav. Ovo će padati. Ja presečem tike. Šta radiš? Bukvalno ništa ne radimo, vlogujemo. Dođi, budi u vlogu, bre. Daj, ja sam teo, evo, zezanje, pravimo haos ovdje. Haos! Ne dari se da pričam. Hoću pozdravim jednu youtuberku, pošto je apsolutno prelepa. I ja moram da pozdravim jednu. Ćeš da kažeš ime, samo ovako pozdravim. Samo ću, ona zna, ona zna. Ta tvoja, ova moja ne zna. A ova tvoja ne zna. Nema Nebitno, ti znaš, ali pozdravlja nas. Ja ću Smo se povredili. Gurali smo prstić u guz. Hoćeš da sećaš. Nemoj, Hoćeš mi da smo se sjećaš. povredili. A daj sad opet da kažemo smo. Ajde, ti. Mi smo se povredili. Maramice, eto, možda sponsor da mi bude, kao povredio sam se. Nemoj maramice, ko će da plati tu reklamu? Da ih nabavimo, pitamo neke maramice da nam budu sponsor. Za čime ti brišeš ruke, brat moj? Moj Evo je ruška unutra. Daj. evo ga. Jebati, vamo bre! Ajde. Evo je! Opa! Evo je! Brzo bre! Gledaj da snimam, ajde. Dobro bre, gledaj bre u vlog. A ti meni gledaš štap. A nema veze sa štapom, gledaš u vlog. Da. Jako ti trzne štap, odmah cipaš. Ja ću da te navatam. Neću od tvog ću navatam! Kući, rekao sam. Bravo. 7 godina muzičke škole. Ajde pa siđi. Što? Visok! Ćao lepotice moja, ua.